Dejan je pravi primer muzičara koji želi da sačuva stare zvuke i izvornu narodnu muziku. Opšta je ocena svih učesnika zvanične promocije novog CD-a orkestra Dejana Jevđića. Ovo je istakao i Adam Tadić, dugogodišnji direktor Doma kulture u Guči, organizatora sabora na kome je Dejan stekao i zvanje majstora trube. Nastojanje da se kroz bavljanje muzikom očuva njena izvornost i pripadnost ovom narodu bila je i razlog da se u njegovu realizaciju uključi baš PGP RTS. Pripala mi je čast da u ime trubačkog orkestra Dejana Jevđića da vas pozdravim, da vam poželim dobrodošlicu i da evo otvorimo ovo zajedničko druženje gdje ćemo danas promovisati, odnosno gdje ćemo vidjeti dobro promociju CD-a trubačkog orkestra Dejana Jevđića. Koristim priliku da sve prisutne pozdravim, da Dejanu i orkestru čestitam, da kažem jubile, pre svega zato što je on prošle godine proglašen majstorom trube, a to znači da je u dugogodišnjoj saradnji sa saborom trubača tri puta pobedio na takmičenju, na finalnom takmičenju, da osvajao prve nagrade, znači tri pobjede, tri zlatne trube, najbolji orkestar. Iz tih razloga ja kao bivši direktor i jedan koji je učesnik svih njegovih, da kažem, svih dobrih rezultata svirke, ja mislim da je za to vrijeme, zadnjih 10 godina, i osvojio sve nagrade koje znam da je osvajao nagrade kao mladi orkestar, ali zahvaljujući orkestru kao što je Dejan Jevđić i on lično, mi smo promovisali sabor ne samo u našoj zemlji, nego i u Europi i čitavom svijetu. Zahvaljujući saboru i zahvaljujući njima kao trubačima, oni su imali prilike da predstavljaju i sabor i sebe lično na prostoru Europe i ono što kaže, nadamo se da neće on stati sa svirkom, da će on nastaviti i dalje da funkcioniše, da radi, da promoviše i sebe i sabor trubača, jer je sabor želi da ima što veći broj tako kvalitetnih orkestara kao što je Dejan Jevđić, kao što su mnogi ovdje požarski orkestri i ova zapadna Srbija u zadnje vreme iznedila veliki broj trubačkih orkestara koji su, možemo da slobodno kažemo, da su dika i ponos nas koji smo nekad radili u saboru i sada i da će u budućnosti sigurno ovaj orkestar dosta truda uložiti da promoviše sabor i dalje širom naše granice. Čestitam na izdavanju ovog izuzetno kvalitetnog CD-a i nadam se da će u budućnosti još takvih projekata biti i promovisati i sebe i sabor. Hvala vam još jednom. Dobar dan, dragi prijatelji, dame i gospodo, uvažene kolege novinari. Želim da vas pozdravim ispred najstarije, pa iako zvuči pretenciozno, i najbolje diskografsko-medijske kuće koje je u sastavu nacionalne televizije u već 64 godine. I moram da vam kažem još jednu istinu, a to je pre 64 godine iz jedne garaže na Dorćolu sa dve prese kada je krenuo PGP RTB u to vreme, odnosno 59. godine sa Zviždukom 8 Đorđa Marjanovića, pa do ovog izdanja danas Dejana Jevđića, mi jezdimo zajedno sa svojim narodom i delimo sudbinu svog naroda, pa i nacionalne televizije. Na samom početku, to jezikom brojki znači više od 12.000 naslova, oko 200.000 numera, čiji smo mi rizničari. Kaže mi, kolega Radmilo Cvijović, direktor PGP-a, ja kao odgovorni urednik sa svojim saradnicima, naravno, neizostavno je ne pomenuti Mišu Mijetovića, naše dugogodišnje prijatelje i saradnika i kolegu. Znači, tokom te 64 godine pitaju me često kolege da li je bilo uspona i padova, a gde to nije bilo. Često sam sklon da kažem da na ovom tržištu postoji mesto za sve. I zaista sam ubeđen u to. Od pre nekoliko meseci PGP RTS zauzeo je jedan kurs, da kažem, a u taj kurs i tekako se dobro uklopilo ovo izdanje Dejana Jevđića, našeg prijatelja i majstora trube, i gde bi majstor završio nego tamo gde svi majstori su i dolazili tokom proteklih 64 godine. Znam da ovo možda zvuči pretenciozno, ali s druge strane i nije. Rekoh, zauzeli smo kurs da mesečno objavljujemo ne više od 5 izdanja. Znači, jedan selektivan pristup
da samo kvalitet i može da prođe. Znate da muzika, umetnost, generalno, dotiče naša najtananija osjećanja, koja često racionalno i nismo u mogućnosti da opišemo. Mi nismo imali dilemu kod ovog izdanja. Dejan se vrlo lako dogovorio sa nama, videli ste u programima RTS-a, zato sam i rekao, ne više od 5 izdanja, jer je bila nekad praksa da objavljujemo, to će Miša i Lale bolje reći, 30, 40 i više izdanja mesečno. I onda od šume ne vidite drvo u programima RTS-a. Ovako svako izdanje, svaki umetnik može sa punim pravom da kaže ja sam imao dobru, pa čak i marketinšku kampanju, iako umetnost kao umetnost i ne zahteva tako nešto, ali mislim da je danas takav trenutak da je neophodno i tu da se vidi. Za sam početak toliko, ako budete imali više pitanja, naravno da ćemo se družiti i nakon ove konferencije za štampu, mi smo više nego zadovoljni ovim delom, da kažem, jer rekoh, oslušali smo nekoliko puta, dogovorili se sa Dejanom i mislim da je i Dejan zadovoljan kampanjom koju ima u programima RTS-a, a tek će imati, hvala Bogu. Hvala vam još jednom. Ja se pridružujem čestitkama Dejanu Jevđiću i njegovom orkestru, čestitam izlazak ovog CD-a i sve ono što se događa medijski oko toga, a mislim da se baš onako lepo priča o ovom CD-u i što se tiče marketinga i što se tiče samog sastava muzike koji je objavljena na ovom CD-u. Dejan Jevđić je prvo moj dugogodišnji prijatelj i, ako mogu da kažem, ljubimac od ovih mlađih muzičara. Mi se družimo već 5-6 godina i na zajedničkim nekim privatnim tezgama i na mnogim emisijama gde sam ja urednik na televiziji, kad god treba nešto od, da kažem, te vrste muzike sa duvačkim orkestrom, uglavnom je prioritet uvijek imao Dejan Jevđić, jer zaista oni sem toga što jako lepo sviraju, vrlo su kulturni momci, dopadaju se svima u principu, vaspitani lepo, svoj posao rade vrlo profesionalno i ono što je još jako bitno kao muzičar da kažem, da oni stvarno neguju našu pravu muziku za razliku od nekih duvačkih orkestara koji su u poslednje vreme počeli da sviraju neku muziku koja ne pripada ovom podneblju, pa niti to što sviraju kako treba, ovo što bi mogli da sviraju, ne mislim samo na ovde generalno i ove sa juga, ali Dejan Jevđić je tačno sa svojim orkestrom našao sebe ovde gde su najjače, ono što je najbolje leži i to su uglavnom forsirali, mislim da im je to najjače od sem ovih instrumentalnih numera ovde koje ćete imati prilike da čujete. Oni su snimili dve pesme sa vokalnim izvođenjem, tu su gosti Bane Šević koga pozdravljam ovom prilikom, sa jednom mojom pesmom koju su oni snimili uživo i Dejana Đekić koja nije mogla da dođe zbog ispita na fakultetu koja je snimila jednu izvornu pesmu zaista sa sjajnom pratnjom orkestra Dejana Jevđića. I pored ovoga svega što znate i što je Adam kazao, pratili ste verovatno svata učešća Dejana Jevđića na ovom takmičenju u Gunči. Ja mislim da je sa ovim CD-om i sa ovom prošlogodišnjom pobedom napravio jedan veliki iskorak i da je tu među vodećim orkestrima i da tu neće da se zaustave po meni. Oni su mladi momci i pametno rade i nadam se da će preći još 2-3 stepenice jer imaju prostora još sigurno za nadgradnju i ja im to od srca želim, a zahvaljujem se na pozivu da prisustvujem činu neki sve nameti želim. Prvo što čujemo i domaćina Dejana Jevđića, bih voleo samo da vam kažem, da mi ispričam zapravo o istoriju našeg upoznavanja i tako dalje. Znači, ja sam u zadnjih 4 godine bio predsednik žirija za dodelu Zlatne trube na Saboru trubača u Guči. I 3 puta uzastopno sam dodelio Zlatnu trubu Dejanu Jevđiću. Tada sam bio siguran da radim pravu stvar, a danas posebno znam da sam uradio pravu stvar kad vidim ovaj CD ispred sebe i kad vidim sve vas ovde koji sedite i koji ste došli
da podržite Dejana Jevđića i njegov trubački orkestra. Znam da sam uradio, još jednom ponavljam, pravu stvar. Dobar dan svima, želim da vas pozdravim. Jako veliko zadovoljstvo mi je što ste se okupili ovde i jako veliko zadovoljstvo mi je što je gospoda iz PGP-a, direktor i kolege Miša Mijatović i svi vi ovde danas zajedno. Veliko mi je zadovoljstvo što ste došli u Požegu. Moram da kažem da moj najznačajniji gost, ja to moram da pomenem, je ipak Đurđina Mihajlović. To je devojčica, dođe Đurđina ovde. Đurđina Mihajlović je jedno dobro dete po kojoj naša je bolo prvo na CDU nosi njeme za Đurđinima bolo. I s tim kolom sam ja osvojio prvu hladnu trumu u kuću 2011. godine. To je ta devojčica Đina, a Đurđinima bolo su čuli svi u Srbiji i širom. Njena porodica, znam koliko smo joj bili sveći te godine, i oni, i ja, i moj orkestar, kada smo osvojili prvu zlatnu trubu. Da nam Đina bude živa i zdrava i da se Đina okolo uvek čuje. Prvo tako da kažem, znači nešto o svom orkestru, znači ove godine, mi slavimo krajem ove godine 15 godina postojanja. Moj orkestar čini još 8 članova. Ja želim da pomenem da su to Dragan Lazović, Jovan Filipović, Ivan Šušić, Slobodan Jevđić, Dobrivoje Radovanović, Nikola Šušić, Branko Jevđić, Branko Radivojčević. Sav ovaj svoj uspeh koji sam do sada postigao ne bih mogao da postignem sam, znači isključivo zahvaljujući uz njihovu pomoć, a i uz pomoć svih onih kolega koji su svirali u mom orkestru, a bilo ih je mnogo. Tako je to kod nas rad. Za 15 godina trnovit je bio put do uspeha. Pre 15 godina ja sam Mišu Mijatovića gledao na televiziji i priželjkivao da li ću ja ikad moći da budem bar 100. deo, ali evo danas je Miša tu i to mi je jako veliko zadovoljstvo, to je moj veliki prijatelj i ja ga mnogo cenim i poštujem i želeo bih da u budućnosti bar 10. deo budem kao Miša Mijatović. Mi smo, poznati smo po tome da negujemo i ja ću se truditi i u narednim godinama da zadržimo taj stil muzike koji je se svirao od uvek na ovim prostorima, da nikad ne bežimo od toga, da nam to bude prioritet, a naravno sve i uz neke modernije note i melodije. Hvala vam svima što ste ovde prisutni. Dobro ste došli svi. Thank you.
mala stvar biti deo ovakvog projekta. Dejan Jeđić i ja smo i privatno jako dobri prijatelji i on je dečko koji svoju karijeru gradi baš onako kako to treba. Miša Mijatović koji je radio pesmu koja je upravo koju upravo slušam evo sasvim slučajno u toku ovog intervjua, stvarno se potrudio onako svojski da Dejanu pomogne po pitanju cele priče i kako produkcijski u studiju, tako oko izdavanja. Evo, danas imamo ovdje gospodu iz PGP-a, znači oni su došli ovdje u Požegu i to je jako, jako velika stvar. I kao što sam rekao, za mene je velika stvar što sam deo cijele ove priče i velika mi je čast i jednostavno želim da jedno samo neka nastavi tim stopama i mi smo svi uz njega da ga podržimo i u buduće. I na koncertima imali smo jedan divan koncert ovdje kod vas u Požegi i uopšte ovako je privatno životu šta god treba, prijatelji su zbog toga tu.
kao čuvari muzičke tradicije koja traje već 64 godine. Znači, naš muzički arhiv, naše muzičko blago je staro 64 godine. Naravno da tu ima svega, ima i bivših republika, i Makedonije, i Slovenije, i Hrvatske, sve. Ali naše je osnovni zadatak da negujemo tradiciju srpske muzike. Sa preko 200.000 naslova, znači trebalo bi nam godine i godine da preslušamo tu muzičku arhivu. Upravo radimo na tome da sve objavimo na digitalnu distribuciju, da muzičko blago Srbije bude dostupno svim građanima, ne samo našim u Srbiji, nego u rasejanju u celom svetu. Što se tiče trube, truba je uvek bila u Srbiji na prvom mestu, i pre harmonike, i tambure, i svih. I naš je zadatak je da negujemo guču i da kažemo svetu da je to brend, brend Srbije. Po čemu Srbiji može da se prepozna ako ne po muzici? I upravo je naš zajednički zadatak da zajedno sa orkestrima kao što je Jevđić ili Petrović kažemo svetu šta smo i ko smo. Da se predstavimo u onom smislu u kom trajemo, u kome ćemo uvek trajati. I upravo kao sad ova što promocija, doći do ove promocije mukotupan put, zbog čega? Mnoge probe, izbor pesama i kao PGP ovo izdanje pripremiti ima puno posla. Znači, sad smo došli na vrhuncu jedne karijere slave i trebali bi što više ovakvih promocija u ovom kraju da imamo. Jer to je uopšte i naš zadatak i cilj da prikažemo Srbiju onakva kakva jeste.